Dragi naši, mi smo dočekali novu godinu na jednoj od naših najlepših, najposećenijih, najzelenijih prethodne noći pokrivene belim prekrivačom srpske lepotice planine Zlatibor. Kao i svuda i gore je bilo veoma veselo, gužva je bila na sve strane, kako su nam potvrdili iz turističke organizacije Zlatibor. Preko 50.000 turista je bilo na Zlatiboru i pomno pratilo nastup jedne od naših najvećih muzičkih zvezda sa ovih prostora, gospođe Dragane Mirković. Njeno ime ostalo je sinonim za lepu i kvalitetnu pesmu, jednostavnost i skromnost. A kažu da su jednostavni i skromno često najveći i da traju. Baš zbog toga nama se obratila i Dragana Mirković, pa poslušajmo šta nam je izjavila posle koncerta. Prvi put nastupate u Srbiji za doček nove godine. Kako se osjećate i kako je prošao koncert? Kakvi su vaši prvi utisci? Pa ja inače sam onako prilično retko pevala za novu godinu. Uvijek sam nekako volala da sam sa porodicom, posebno otkad imam decu, to mi je bilo ono prvo, znači da budem kod kuće za novu godinu, tako da retko inače pevam. Ali evo dogodilo se da prvi put pevam u Srbiji i to baš na Zlatiboru, odnosno ovde. Tako da sam ja onako prihvatila sa zadovoljstvom i sama pomisao na novu godinu na čarobnom Zlatiboru, sneg i sve to, jednostavno mi je jako primamljivo zvučalo, a i deca više nisu deca, imaju svoje društvo i tako da trenutno im ne trebam da slave sa mnom. Tako da evo, tu sam i moram da kažem da sam bila potpuno u pravu što sam se složila sa tim da sa vama svima ovde dočekam novu godinu, zato što mi je bilo mnogo, mnogo lepo, stvarno je bilo čarobno. Organizacije Zlatibor su potvrdili da je večeras bilo 50.000 gostiju i kažu da je to jedan najposećenijih koncerata u prethodnim godinama. Šta kažete na to? Pa oni su meni lično rekli da je rekord. Tako da, meni se to nekako više sviđa, to što su meni rekli nego što su tebi rekli. Da ima kao tako oko 50.000 ljudi, ali generalno da je rekord, tako da ja sam preponosna, mislim, pa šta drugo mogu da kažem, ti ljudi su naravno i zbog same planine i uopšte zbog ovog čarobnog ambijenta tu, ali verovatno i zbog Dragane. Jeste li uspeli da posetite rodni Kasidol? Naravno, ja sam odatle došla, znači iz Beča za Kasidol, iz Kasidola na Zlatibor. Naravno, ja svoje roditelje uvek obilazim, svoje mesto jako volim, ne zaboravljam nikada. Inače Srbiju kao moju zemlju ne zaboravljam, posebno onda kad je to potrebno, a vrlo često kad su humanitarne akcije u pitanju, tu sam prva. Šta najviše volite na Zlatibor? Pa volim prirodu. Volim prirodu prvenstveno, to je onako nešto što mi je ostalo u sećanju svaki put kad sam bila. Jedino nisam doživjela Zlatibor leti, to je ostalo. Bila sam u proleće, ali mislim da leto mora da je čarobno na Zlatiboru. To je ono što je ostalo da proverim kad je Zlatibor u pitanju. Koja je to poruka za sve naše gledalce, a koja je muzička poruka? Evo jedna strofa ako može. Muzička poruka? Pa poruka za gledalce je prvo. Srećna vam nova godina. Da ste živi, zdravi, veseli, srećni, beskrajno, to vam od srca želim. A muzička, pa šta god budete vi odabrali veselo, meni je sve super. Mi smo se veselili večeras samo, tako da više ne mogu da razmišljam, puna mi je glava pesama. Bila je ovo Dragana Mirković, veliki pozdrav sa Zlatibora.